Alo, Žaklina, ti li si? Ej, Špic ovde. Stigo ste li do Beograda? Stizamo. A kude se nalazite? U kombi. Pa zna ste u kombi brljiva žena, nego kude se nalazi kombi? Kombi se nalazi na sajlu. Šlepuju ni. Ej, da vas odmah došlepaju do mene, jer mi trebaju hitno pare. Ti komer li je to? Traži pare. Pa kude su tebe pare, bre? Odnesi sve iz kuću, ostavija si me bez ništa. Daj ga men. Ja se nalazim, Žake, u Izvinite, alo, ova prodavnica, gde se nalazi? Obilićev venac. Na Obilićev venac, radnja sa koferi. Ti komire, sram da te bude. Ko je toj? Majka Jana tvoja, jadna i bedna. Cel dan i noć putujemo, otpali nji razni delovi po drum, a ti ne pituješ kako sam. Majke, važno ste vi živi i zdravi. Ma nikoj ne je zdrav, nikoj. Svi smo propali na ovaj put. Mene grlo grebe. Sto put smo stali, tata da moča. S koga to izboriš? Ćuti. Kuj si pa ti? Begaj, čuješ koje ti kažem? Begaj! Sve si nas upropastio ti komire, sine. Če obališ majku u krevet i daj Bože da preživimo ovu svadbu. Ćerko? Ćerko? Ovo li je Beograd? Beograd, tato. Ma ne, ni mene do pevanje, bre, majke. Mene me spopeli saobraćajci, pauci, dripci, svašta. I vi ste sad u Beograd, ne u provinciju. Da se ponašate po uputstva koja vi davam. A ne sam ti ja majka. A da jesam, drugčiji bi ti bija. Žake, ti li si? Te pala bi te soklagiju još dok si bija malečak, pa bi izrasao čovek od tebe. Pa sve smo bre zapušeni, i ja, i ujkati, i nos, i uši. A ti mi tražiš pare. Ja sam na ujku rekao koje sam mu rekao, ali on ne sluša. Daj mi to prdelo. I sad na toga stipsu ispadaju delovi po puti. Udšeju ga na sajlu kao skelu. Slušaj, magare, Ko je pa toj? Ujka. Ujka je platio benzin, ulje, rampu na Bubanj potok, kaznu što otpao retrovizor, kafe, pljeskavice i čips u motel. A šlepovanje će platiš ti. A? Od stipsu toliko. Nema više ni dinar. Kad ti dođe da mi se navikuješ, ti obrni tvoj mobilan, a ne da trošiš moj. I daj mi da čujem ženu. Alo, brate, gospodine. Daj neki dinar, bre, brate moj. Begaj, bre. Slobodi sa dete. Ej, kakvi? Koji su bre ovije? Pa Beograđani, dedo, Beograđani. Pa što će od nas koji moj? Pare, tato. Hoće pare. Lele, vrće me odmah u Stajkovce. U, tato, be. A da sam ti žena, vozio bi ti mene na svadbu sa golfa. Žake, ti li si? Ovaj kombi ujka vozi kompiri paprike na pijac. Volji su bre sad barska kola za ženu. I majku. Da se dovukuješ ovam po mene. A ne da mene vuču sa sajlu do tebe po cel Beograd. Čekaj. Moram da močam.